dobrodošli u moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas je tu jedan jesenji Q&A ili ti da odgovorim na neka zanimljiva pitanja koje ste imali s obzirom na to da mislim da cijelo leto nisam pošteno stela i snimila neki sit down video i popričala s vama na različite teme. Tako da je konačno došlo vreme za to posle dugo vremena. Ovog puta nisam ostavljala question box na Instagramu, već sam sabrala sve što sam pronašla od pitanja u mom DM-u i komentari ispod nekih prethodnih videa i sl. Prva stvar što se tiče mene i videa, izašla su nerešena ubistva, to je trajalo večno. Mene obično ljudi pitaju koliko ti treba da snimiš jedan video sa svom pripremom, sa sređivanjem, sa kasnijim montažom. Mogu lagano da kažem da je meni potrebno minimum 7 dana da ja dođem, to je kao minimum minimuma, da ja dođem do tog videa, u smislu dok pogledam prvo sve online, dok ja nekako izvučem da li nešto je istina, da li nije. Uvijek mi bude, to su neke teme koje nisu kao tralala, da li ja u whole video slučajno pogrešim pa kažem da je nešto iz manga, zapravo iz Zara itd. Tako da ti vidi stvarno predugo vremena mi ode na to. I onda nekako nisam toliko radovna sa tim zato što radim milion drugih stvari sa strane koje ne vidite na Instagramu i mnogo mi je žao zbog toga zato što se nekako osjećam kao da nisam tu, iako kao dosta toga ja snimam za TikTok i tako dalje, međutim dosta stvari opet i ne kačim. Da ne zaboravim što se tiče šminke, da sam iskoristila jer danas idem na jedno venčanje. Šmigla me Marija, ovaj ću ovdje u Beauty Corneru. I onda sam doma iskoristila da uzmem i da snimim moje video, zato što znam da drugačije to se vjerojatno neće dogoditi. I opet kažem, nemam u tim nekim momentima, zato što svašta nešto se dešava, onako behind the scenes, što nije za snimanje i nekako moram da kažem. Ali ja stvarno, kad god sam negde preko, imam mnogo veću slobodu da snimam, kakav je moj dan, šta ja radim itd. Dok recimo ovde imam mnogo više tog, da kažemo, praznog hoda. Što je možda i ružno nazvati tako, ali to su viđenje sa prijateljima, sa porodicom. Ja stvarno vikendima se isključim, dozvoljavam sebi da nisam na telefonu, jer stvarno svaki dan i toliko godinu nazad sam navikla da sve moram, da slikam, da ovo, da ono. I sad mi je postalo to privatno vrijeme da uopšte ne uzimam telefon sa tim, ja uzimam galeriju da okačim, nebitno da li je bio story ili nešto, ja nemam šta da okačim. Tako da pronalaženje tog balansa će svakako biti u narednom periodu. Znate da sam vam napisala da nismo više u Madridu, u Beogradu smo. To je super vest jer onda na neka zanimljiva putovanja veće šanse ima prosto da se ide, jer ovako svaki put koristite ono slobodno vrijeme da se vratite kući. Meni je to tako uvijek bilo i sa studiranjem u Milanu. Svi su uvijek bili fuzono, jo super, ti se sigurno mnogo putuješ. Ne, ja sam bukvalno na relaciji Beograd-Milano, isto je tako bilo i Beograd-Madrid, ušajte, to smo još i putovali. Tako da ako ništa, sada ćemo moći da imam neke nove destinacije, malo zajedno da istražujem i svašta imam nešto da kupim, svakakvi lepi događaji se bliže, mislim daleko su, ali se kao bliže. Tako da sve na tu temu, što god ste me pitali, kao bit će, ja ću mnogo stvari snimati behind the scenes što ćete gledati kad se sve to nekako finalizuje. Ovo sve najviše govorim za ljude koji me prate godinama pa znaju o čemu pričam. E da, htjela sam da kažem, pitala sam sve za haljine za venčanja, znači ne kao venčanicu da tražim je da i to sam išla da isprobavam, ali to o tom potom, snimat ću sve, tako da za IHH je sigurno krajem sljedeće godine ću podeliti sa vama to iskustvo, sa svim živim, zato što nekako trudim se da sve to zapisujem, da bih mogla da vam relativno iskreno kažem sve stvari koje ja nisam mogla nigde da pronađem, zato što sam neko koga, opet kažem, ta svadbe, venčanje i generalno te stvari, ja nekako ništa u životu ne volim unapred, da nešto planiram, da znam, da ovo, da ono, ali neću istraživati do tog momenta kada se meni ne događa. Mislim da je tako prosto većina od nas, posebno kad je u pitanju, ne znam, udaja ili kad su, što se tiče žene, pa su to porođaje, mislim, to se dešava jednom, dva puta, ono maks tri po svom životu. I kao, kad je to vreme, ta će ti istražiti sve vezano za to. Tako ja, recimo, u sto nekih tradicija, zezancija, da vidite da li biste ovo, da li biste ono, šta sve ima i šta sve postoji, ništa toga nisam znala. Tako da, da se ja vratim. O tome svemu pričat ćemo kada za to dođe vreme. A što se tiče haljina ovako, ja sam inače okačila story za haljine za događaje. Verujem da i vama je, ne znam, nije preteško da kod nas nađem nešto, a da budem sigurna da to nećemo nositi ja i još tri devojke. Mislim, nije meni problem da dođem u istom kod je važno, ali mi najžalije što sve, znači ja znam svaku devojku pred neki događaj, bilo da je nečija svadba, rođendan ili nešto,
odete, potrošite toliko vremena da sve živo isprobate, završite, pa sad idim, ja sam sad radila spray tan, pa kosa, pa šminka, sve živo, i onda kao dođete i budete isto, malo mi bude krivo, i baš zbog toga sam tražila nešto kao da bude wow, da bude jako cool i to, svakako već ću imati slike pa ćemo baciti što sam nosila plavu haljinu. Ja sam na kraju pronašla, verovali ili ne, u piramidi i to mi je ono, jedan life hack. Svi su mi uvijek govorili kao, Nadja, tamo uvijek možeš da nađeš sve. Ja kao, mogu, ali uvijek znam kada neko nosi haljinu odatle jer prepoznate. Oni sve haljine rade u 60 boja različitih, dobro ne 60, ali opet različitih boja i kao to je to. Međutim, svaki put kad sam otišla, ja sam pronašla haljinu, čekam sad razne haljine sa Asusa, sa raznih i drugih sajtova, međutim, ajde, kada sve to stigne jednog dana, onda ću vam sve to pokazati. Rekla sam sebi, znači sad od septembra, ako me ne pratite na Instagramu, zapratite me, obomenite me, rekla sam sebi, ne znači što ću biti redovna, nego što ću deliti stvari koje ja nikad ne delim. Ja i dalje ne mogu da shvatim da ja imam ceo zid pun obuće u koje neke nisam nosila, a neke nikad u životu nisam slikala, a opet, da kažemo, se bavim modom, da bi to trebala da radim, tako da rekla sam sebi, moram da se ozbiljim što se toga tiče i moram da se vratim onako normalu. Da, što se tiče haljina, ja sam bila svuda, bila sam, imala lepih haljina u Moni, blondi ima u galeriji, čekaj da sam još išla, neke naše dizajnere sam gledala, ali iskreno ništa nisam pronašla. Opet kažem, nisam išla kod svih. Ja nekako ranije obično odem u Kralja Petra i onda idem tu redom, različiti oni butik, atelje, šta god da ima. Međutim, ovog puta to nisam radila, iskreno nisam. Znate, kad ono, na 1000 mesta sam otišla, 1000 stvari sam vidjela po nekim cenama koje nije stvar da li nešto vredi ili ne. Nego sam shvatila, gledat ću to po tome koliko ću to da nosim. Znam sebe. Svaku haljinu koju sam tako kupila sam nosila jednom, dva put, ako je crna tri put. I onda rekao, neću to da radim stvarno, zato što, eto, bez veze mi je. I onda sam otišla u piramidu, koju verujem da je mnogim ženama i devojkama kao secret life hack koji neće nikome da kažu, mada mislim, meni su rekli drugarice, da tamo svašta može se iskopati, da se nađe, stvarno ima cool, lepih stvari. Tako sam ja pronašla ovu haljinu koja mi je stvarno super, možda bi trebala se skratiti ili ne, ali stvarno rekao ne mogu sad i time da se bavim. Tako da ako vam treba haljina, to je. Druga stvar koju sam kačila jeste za putovanje. Vi ne zvadate, ja sam imala više zanimljivih, nemo da kažem ni ponuda, ali raznoraznih dešavanja koje se nisu realizovala iz ovog ili iz onog razloga. Jer ne mogu da verujem da ja prošle godine kada sam bila, nisam bila praktično u Beogradu, nisam mogla baš sa datumima da se uklopam najbolje. Ja sam tada imala, pa ja ne znam, jedno 4 putovanja, bukvalno na kraj sveta, savršeno, ne svoj da ti ja znam, kontent i sadržaj odatle i pritom moja želja da putujem, bilo bi prelepo. Imam mnogo tih stvari koje mi trče u Beogradu, s jedne strane, mada uvijek bih mogla i da putujem, ali nekako sve mi nešto drugo preče, sve nešto kao u planovima pa ćemo vidjeti kad će se realizovati itd. Ali ja se iskreno nadam da će se uskoro realizovati neko putovanje u Aziju, iskreno to jako želim. Možda i u Ameriku. Ali kogod me je pratio davnih dana, jer se više ne sam, 2015. ili 17. ne znam, sad dva puta kada smo išli, stvarno je bilo super i sve, međutim meni svaki put bilo kakav odlazak, da li je Afrika ili Azija, promijenio život, pogled na svijet itd. Tako da se nadam da će se tako nešto realizovati u tom narednom periodu, ako ne, čekamo sljedeću godinu. Mislim, kao čekamo nova godina za 3 mjeseca, dalje ne mogu da verujem. Praktično 4, ali kao, ajde, rećemo 3 do vlogmasa. Ima neko ko me pitao šta ćeš raditi kada dođete u 400.000 na YouTube. Joj, iskreno, ja sam te brojke toliko zaboravila, ja ne znam, pre 3-4 godine sam prestala to da gledam. Mnogo ljudi kreira nove profile i dođu ponovo i tako dalje. Tako da kod mene te brojke se nisu nešto specijalno menjale, kao uvijek smo bili tu negde. Tako da u tom smislu nije mi toliko big deal, ali da će mi biti drago da konačno pređem u to, iskreno hoće. Inače, što se tiče YouTube-a, vidjeli ste sigurno da svaki dan izlaze shorts videi. Ne znam zašto to nisam radila ranije, ali iskreno drago mi je da sad to radim, jer nekako imam osjećaj onda da sam konstantna, jer sam i na TikToku i na YouTubeu stvarno svaki dan neki video kratak, ali makar to izlazi. Dok kažem za Instagram, uigraćemo se. Ja već dugo vremena inače tražim nekog ko će raditi sa mnom, ko je odgovorna osoba, ko želi i da uči, ali opet i s druge strane zna neke stvari koje će meni biti korisne. I to je neka stvar na kojoj stvarno moram da radim. Jednog dana, kada budem sela da pričam uopšte o svim izazovima koji bilo kakav biznis ili bilo što tog tipa nosi, moram da kažem da ja uopšte nisam toliko jaka osoba za to koliko sam ja mislila. Tačnije. Ja sam uvijek smatrala, sad ovo će se na kraju pretvoriti u podcast, ali nema veze. Ja sam uvijek smatrala da
treba da budete ona osoba, i ja sam osjećala potrebu, budemo ona osoba koja radi 24 sata, od ujutru do uveče, ustani u 6 i kad ne moraš, radi na laptopu. Vi ne svatite, ja sam prošle godine uradila toliko kurseva koje ljudi uzmu po 4 meseca i to završi, ja sam ih završavala u roku od 2 nedelje, jer ja ustanem svako jutro u 6, radim kurs u 10 uveče, to nije normalno. Ja sam shvatala da to nije normalno, ali sam ja imala neku nenormalnu želju da kao upgradeujem sebe. Završila sam dodatne kurseve na različitim isto i fakultetima i super. Ja sad znate koliko imam tih diploma, mislim koje su stvarno super, ja naučila sam ja dosta toga, ali sam shvatila ne moraš, samo to, samo ne moraš i u redu je da nekad staneš i u redu je kad si ovdje da se ugasiš vikendom, da si sa prijateljima, da si sa porodicom, da si sa psom, da šetaš, da evo sad hoće se organizujem da idem u teretanu i to je, mislim to su one klasične da kažemo priče ko pričate sa drugaricama, zato ja sada pričam to i ovdje, ali nekako uvek sam imala taj pritisak, ne, ti si žena preduzetnica, ti moraš da radiš od jutra do sutra, da ti napraviš ne znam ni ja šta. I onda sam hvatala sebe gde sam ja u takvom stresu, u takvom, vidite se sa društvom, vi se sedite, razmišljate o tome šta je sve treba sutra, koga briga. Samo u jednom momentu sam stala, rekao, koga briga stvarno, to su neke stvari gde, hvala Bogu, videla sam neki post je bio na Instagramu o zahvalnosti. I onda kao zahvalna sam na svemu, ne treba mi više, ukoliko bude super, hvala. Ali ukoliko ne, ja sam skroz ok sa tim. I kada to shvatite, mnogo lakše. Jer iskreno, ja sad imam 25 godina, vi ne shvatate koji sam ja sebi pritisak nanela kada sam imala 18. I ja mislim da sam od 18 krenula da zarađuju, više se ni ne sjećam. Radila sam i kao mlađa, ali to su vam oni letnji poslići i to. Koji sam imala pritisak, rekao moraš, ti treba da budeš. Znam da je nagladišnje sve stvari koje današnje društvo vas tera da vi budete samostalne, da budete... I sve to možete, i sve to treba da budete ukoliko vi to želite. Kad po strani sklonite sad taj stres, onda ste sebi lepše, lepša vam je koža, lepše izgledate, bolje se osjećate i iskreno imate i bolje odnose sa ljudima. Tako da, eto, to su neke ono mini stvari koje vremenom osvestite, kao i to što ja i dan danas imam muku sa tim da kada čitam knjigu osjećam grižu savesti, jer znam da mogu da radim i znam da mogu da zaradim dodatni novac i tako dalje. I to je glupo, mislim, to je apsolutno jako glupo, radite na sebi, ali sa druge strane, razumem svako ko se tako osjeća, razumem je nekog ko je na faksu i ono muči muku za tim nekim stvarima, evo sad, ono, prošao je 1. septembar. Shvatila sam da samo imamo različite periode u životu kada je vrijeme da učimo različite stvari. Bilo da je to vezano za posao, za školu, školovanje, život, za što god. Iskrivila sam se u ovom lazy bagu. Ali nekako različito vrijeme za sve. I to je skroz okej. Ja sam sebe baš forsirala da ja sve moram sad i odmah. Da ja moram odmah da... Ne bih nam u Španiju da ja pričam španski odmah. Ne, znači, apsolutno. Evo, naprimjer, tako su se odigrale stvari, trenutno više nismo u Španiji. I da to moje forsiranje, da me pitate šta sam radila prošle godine, par mjeseci, mislim, kao, nema pojente, samo polako. I to je ono, i samo nežno prema sebi i prema svojim nekim željama i kao, ceo život, opet kažem, zavisi kako to gledate. Imate ceo život pred sobom, za te stvari koje su vezane za materijalno, za karijeru, za školovanje, za sve to, ali možda nemate baš ceo život da budete s nekim ljudima koje volite, da neke odnose sredite kako treba. I sad kako više pričam, to shvatam više da će ovo postati girl talk, a ne Q&A. Tako da, dobrodošli u girl talk, ipak. Ali da, čitam i neke knjige koje su vezane za to, kao kada se pitate koja je vaša svrha. Nemo kažem svrha vašeg života, ali zašto ste sad u ovom momentu baš ovdje na planeti. I onda to pitanje da li ste stvarno tu da biste završili neku školu, da biste radili i da kao, to je to. Ili ipak veća svrha ta da promenite neke stvari, da budete bolji čovjek, da budete bolja duša, da zavisi sad naravno šta čitate i koliko će vam ove stvari koje ja pričam zvučati apstraktno ili kako god. Ali uvek se nekako ja pitam da li postoji taj neki odnos koji mi je ostao nezavršen, koji treba da rešim, jer su to stvari koje se mnogo teže, da kažem, rešavaju, gde vi osvestite vaš ego, kako se vi ponašate, kako se ophodite, kako slučajno, ne kažem slučajno, ali čitam knjigu Oblici gordosti od Lazareva i koliko tek sad shvatam da za neke stvari ste vi gordi, inače, to su neke kao reči koje mi apsolutno znamo šta znače, ali zapravo uopšte ne znamo. Jer lako vi kažete da je to loše opisati nekoga kao da je gord. Jeste. I šta to znači? Kao nemam praktičan primjer. I onda malo kada čitam, osvijestim da koliko god mi mislimo za sebe, eto, koliko ja god mislim za sebe da nešto radim najbolje ili da bolje znam, ili onda neko vas uči nešto što vi znate, vi kažete ja dobro, kao, da znam, ali ajde pustite pričam, i onda si mi kao čekaj, to je ego, čekaj, gorda si, to ne treba da radiš,
možda iz tebe priča nešto drugo, možda priča ego. To je ono vaše ja ili ti to što vi mislite da ste. I meni se pre mnogo godina svidjelo, ja sam u mojoj fakulteti, znači u Milanu, mnogo, mnogo ga volim i dan danas. Doduše, uvek zavisi od profesora koji vam budu te godine, ali mnogo su me naučili o životu. O dizajnu kao takvom jesu, prosto svaki fakultet, svaka škola će vas naučiti ukoliko vi želite da učite. Ali, meni su bile najvažnije te životne lekcije koje su podelili sa nama. Jedna od tih da, kada vas neko pita ko ste, baš se zapitajte šta kažete. Da li kažete, na primjer, ja sam Nađa Stanojević, ja sam preduzetnica, završila sam... Ne, čak ne mi preduzetnica, ja sam grafički dizajner po struci, završila sam fakultet u Milanu, bla, bla, bla. Eto, iskreno, bla, bla, bla. Ali kao s druge strane, nas je društvo naučilo se mi tako predstavimo. Znate, kad odete na intervju za posao ili CV, vi kažete ja sam diplomirani pravnik, radila sam tamo 3 godine i to je to. I onda se zapitajte kao, šta je uopšte treba da kažem? Jer nijedna stvar koju vam kažem, možda nije ispravno. Možda nije ispravno da kažem kao, ej, ko si, ja sam jedna devojka koja ima velike snove, mislim, možete i tako da se predstavite ili... Opet zavisi sa kim pričate. To je kod mene malo, i dalje ja ispitujem sebe za mnoge stvari, o mnogo stvari zapravo i razmišljam i tek sad shvatam koja je važnost toga da upoznate sebe i da je zapravo ta istina da i žene, mislim, da sebe upoznaju, no i kažu upoznaju sebe kada postanu majke, ali ne mislim da je možda da tada, ako ništa na sebi ne radite prethodno, ali mislim da je jako važno poznati to ranije i onda preispitati sve odnose i sve, nemo da kažem traume iz detinjstva, to nisu traume, ali kada vidite neke naučene oblike ponašanja koje ste vidjeli kod nekog i onda kao to ponavljate ili mislite da je to normalno, pa preispitajte sebe zašto to mislim, da li to jeste, da li nije. U stvari reč normalno je meni uvijek bila jako glupo za korištenje, jer moje normalno i tvoje normalno apsolutno nije normalno, nego svako gleda po sebi. Tako da ja sam dugo te obrasce ponašanja gledala kod svojih drugarica i mnogo brže prepoznate kod drugog. Mnogo brže vidite drugaricu koja recimo ne može da nađe dečka jer isto tako njena majka imala čudan odnos sa muškarcima i sad vi to uvežete kod drugog. I to je najvažnije, da se vi malo stopirate i da kažete ne, ja, to nije moj posao, nije na meni da ja gledam. Ja mogu da usmerim, ja mogu da ti kažem pročitaj možda tu knjigu, poslušaj ovaj video, možda negde pronađeš sebe i možda ti to pomogne. Tako da, to je prvi stepen toga, to su i ti oblici gordosti, kada i duhovan čovjek, znači neko ko je, prosto da kažem, u veri, objašnjava nekome ko možda ne zna kako tačno da izvede ceo post ili bilo šta na tu temu, kada mu objašnjava sa dozom, kako da kažem, ja znam, a ti ne znaš, ja ću ti objasniti, ja to ne želim da radim, zato što smatram da ni ja neću poslušati nečiji savjet, prvo kad bi mi to objašnjavao, drugo, mislim da ima neki loš prizvuk i mislim da ono što naučimo sami, zašto se mnogo više mi potrudimo, veća šansa da to naučimo. Znam po sebi, mogli su da mi pričaju, dok ja ne osjetim, nema toga ništa. Otišla sam ja malo i dalje s ovom temom, ali znate kad nekad, u meni je non stop borba toga, glupo mi je da kažem materijalno i duhovno, ali stvarno, s jedne strane, meni je jako zanimljivo da gledam haul video i to je definitivno nešto što ću snimati. Kažem, stavila sam trenutno malo pauzu na to. Zato što želim više da se posvetim modi, želim time da se bavim. Opet s druge strane, meni je to jako površno. I onda je tu nezgodno kako ako ja istinski možda iznutra nemam potrebu za tim, ali ja to volim, znači to je moj hobi slash posao. A opet u slobodno vrijeme bih možda eto, otišla u prirodu, sedela, gledala u sunci i tako te stvari. Tako da u meni bore se dve. Ja pokušavam da nekako to, kako da kažem, ispeglam, isbalansiram, da to sve ima smisla. Jer opet ne prate mene ljudi da bi vidjeli mene kako sređujem vikendicu, sadim voće i povrće, a možda ćete me baš tako i gledati, jer možda baš to jesam ja ili jedna strana mene, ja ne znam. Ja sam u horoskopu blizanac, obično tako kad kažem pa neko kaže ja blizanac, a neko mi kaže ja super i tako dalje, nevažno. Niti ja osjećam tu povezanost sa tom rečju blizanac pa da me to nešto preterano definiše. Mada, ceo život u meni su dve za sve, ima i ona neka pesma u meni su dve, ne znam kako ide, ali kažem, jedna osoba bi išla i šetala se po Parizu, Milanu, Njujorku, išla u shopping, vidite, to prosto postoji, to je jedna crta mene, da li moj ličnosti ne znam. Opet druga crta je ta koja je svesna toga da je sve ovo prolazno
ide sve ovo. Ne mogu da kažem, ja se uvijek setim, mislim, glupo primjer, ali setim se Kim Kardashian koja vrišti jer je upao dijamant u more. Šta da radiš? Mislim, kao, to su neki momenti, hvala Bogu, da su svi oko tebe dobro. I, nažalost, ja ovdje kažem, u pravim momentima u životu su mi se, nažalost, dogodile neke relativno ružne stvari. Prosto, kada neko vaš blizak više nije tu, ne smijem da uništim šminku jer idem posle na svadbu, ali to me naučilo nekim stvarima i koliko samo ne treba se zaletati. Okej je da želiš veći stan, veću kuću, nova kola, da putuješ na Mars, sve to okej, želiti dok ti te stvari nisu prve na koje pomisliš ujutru. I onda nekako, ne mogu da kažem da ti ne bude krivo, bude ti krivo šta god da se dogodi, ali s druge strane razmišljaš, okej, ja sam dala sve od sebe da svakog dana ja ispunim maksimum sa tim stvarima koje ja mnogo volim i koje su mi mnogo drage, to je bilo da je porodica, bilo da su kućni ljubimci, mislim da mi je apsolutno jasno. To su neke stvari o kojima ja ovako privatno razmišljam i ne znam kako da to uklopim u ovaj sadržaj koji objavljam. Nije stvar nije da uklopim, nego neke te stvari nije loše proći sam dok ne shvatiš. I onda puštam sebe, shvatam, ja pola svog vremena me prosto viđete gdje me viđete, kačim šta kačim i slično. Drugi neki deo vremena pokušam da učim, pokušam da budem bolja osoba svakog dana i znam, to zvuči vjerojatno mnogima kliše, ali mnogo se bolje ja osjećam i mislim da vremenom postajete sve bolji i bolji, priča ego, ja sam najbolji i slične stvari, ali eto. Kao, tu smo da učimo, pa prosto tako je kako je. Ovaj video se stvarno pretvorio u 25 minuta pričanja mene o različitim aspektima života i svega. Međutim, ostavit ću ga možda na ovome, jer očigledno da je to tako trebalo. Apsolutno neplanirano, imam ovdje 25 pitanja zapisanih, ja ništa od toga nisam odgovorila, ali nisam ni sigurna šta vas uopšte zanima. Toliko dugo nisam nekako pričala ovako online, da sam možda razmišljala i da za YouTube ostavim dok ne putujem, da trudit ću se, budu minimum 2 nerešena ubistva mesečno, pokušat ću više, ali opet kažem, ništa ne obećavam. Ili da budu recimo 2 videa nerešenih ubistava, 2 neka vloga mog života, onoga što snimam, onoga što delim, jer nažalost, mislim nažalost, najlepši momenti i sve ono najlepše ja ne snimam, nemam tu naviku. Nažalost, osjećam da mi je to jedan deo posla i onda samim tim ne želim da radim privatno. I to je to. Tako je za sad. Opet, vremena će se mijenjati, ja ću se mijenjati. Kažem, malo mi treba i da se uhodam, da vidim šta i kako, koji su planovi na neke duže staze. Tako da to je bilo to. Vidjet ću možda u nekom narednom periodu, ukoliko imate neka pitanja na koje želite da odgovorim, naravno snimit ću Q&A video i onda stvarno odgovoriti na vaše pitanja. A isto tako da, neko je pitao za podcast. Ja sam pre 5 godina snimala jedan na jedan podcast koji je bio stvarno sjajan. Međutim, ja znam sebe, ne mogu da se obavežem na to da snimam sa nekim podcast, cijela organizacija je jako komplikovana, tako da ne znam šta će biti i da li ću to snimati ili ćemo prosto za sad ostaviti ovaj neki girl talk podcast u kome ću ja razgovarati sa vama na razne teme. Samo me zanima, ako imate teme, pišite mi da znam šta vas zanima. Da li da pričamo nebitno, da li je tema, da li su prijateljstvo, da li su fashion trendovi, da li je bilo šta tog tipa, stvarno mi pišite, pa ćemo vidjeti kakav bude prosto plan. Ne kažem, možda bude nekog prostora za podcast ili nešto zanimljivo, vidjet ćemo. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nam se da ste uživali u ovom chit chat girl talku. Ja sad odoh da se spremim i vidimo se pa za koji dan sa novim videom. Ćao ljudi!